Kako da postignem da moja firma, moja kompanija, preduzeće, moj klub bolje posluje nego što je poslovao do sada? To su česta pitanja, pogotovo sada krajem godine, kada se svode poslednji ti obračuni, kada se sve svode računi, kada razmišljaju pogotovo oni koji vode firme kako da plate zaposlene i vrlo često čujemo samo da imam plate da dam, meni ne mora čak ništa ni da ostane. I nekako kako se bliži kraj godine, stres je u svakoj firmi veći, zato što polako ljudi postaju i umorni, cele godine su radili, nisu zadovoljni uglavnom onim što je postignuto, radnici nisu zadovoljni platama i približava se nova godina, a nekako znamo da je januar, sa kojim počinje nova godina, najduži mesec, mesec u kojem se najmanje radi, prema tome i najmanje zarađuje. I onda ljudi se već sada hvataju za glavu kako će da prežive januar, a jedva privode kraju i ovu godinu. Zato je veoma važno da svi oni koji uopšte idu negde na posao i oni koji vode svoje firme, koji imaju zaposlene, da znate zašto uopšte radite. Zašto radite to što radite i da li postoji način da se stvarno poveća efikasnost na samom poslu, a to podrazumeva da polako počinjete da shvatate i šta je život, šta je telo, čemu nama služi telo i čemu nama služi život i da se shvati svrha života. Meni i dalje neuporedivo više dolaze ljudi koji su negde zaposleni, znači koji rade za platu, mada ima u manjem broju onih koji su vlasnici nekih svojih firmi i jedni i drugi su pod stresom. Uglavnom zaposleni misli da su krivi vlasnici firme, direktori firme ili rukovodeći kadar što njima ne ide dobro i obrnuto. Vlasnici misle da je nešto do zaposlenih, da nisu dovoljno kvalitetni ljudi došli, da nisu dovoljno poslušni, dovoljno osposobljeni i onda nekako jedni na druge prebacuju krivicu zbog čega firma ne radi. Zato mislim da je veoma važno da se shvati da je jedan kolektiv idealno mesto gde mogu svi odjednom zajedno da počnu da uče prvo šta je svrha života, da li je svrha života uopšte bilo šta raditi i konstantno imati stres ili je logički zaključak da to baš i nije neka svrha života i nekako je kolektiv idealno mesto da počnu ljudi da shvataju da i u firmi može da se uredi nešto što nije vezano baš za to poslovanje sa sobom, sa tom kolektivnom energijom, da se transformiše kolektivna energija i da naravno i firma počinje bolje da posluje. Retko ko će da prizna da kad oseti da ima stres na poslu, u firmi, da je u stvari to stres koji je donet od kuće, i da se u kancelariju samo ulazi sa tom energijom koja je nekako i kod kuće stvorena. A onda se dešava da se na poslu dodatno još jača nekako ta negativna energija. Ljudi su nezadovoljni, nervozni, upadaju čak i u konflikte i naravno tu energiju opet vraćaju kući. I tako da ne postoji praktično ni jedan trenutak kada jedna osoba može da se opusti, jer s posla treba da dođe kući, da saopšti da nema dovoljno para, da neće moći ni računi da se plate, a kamoli da se deci kupi ono osnovno ili čak da se udovolji nekim njihovim potrebama i onda već očekuju taj neki kod kuće tu reakciju na to što nema dovoljno priliva novca. Pa onda se tu stvara i osjećaj krivice, da možda neko nije dovoljno sposoban, osjećaj optuživanja da su drugi krivi za sopstveni taj poslovni neuspeh i nikako ljudi da se iščupaju svega toga. I upravo zato i snimam ovaj video snimak, da svi oni koji su možda negde na rukovodećem mestu u nekoj firmi, vlasnici, direktori, shvate da upravo sa svojim celim kolektivom mogu da postignu mnogo, mnogo ukoliko dozvole da svi istovremeno čuju šta je život, šta je svrha poslovanja uopšte i kako možemo energiju da pokrenemo koja je blokirana da bi i u firmi sve teklo kako treba. Često se naravno dešava da se ljudi isto razboljevaju i da prosto ne mogu da idu na posao, ne mogu u tom nekom bolesnom stanju da funkcionišu. A onda je naš zakon tako nekako isto napravljen da bolovanje
nije dovoljno dugo da se ljudi nisu uporavili, da čak nisu ni dovoljno ozdravili za to neko vreme koliko im je dato bolovanje i da moraju ipak da idu na posao, naravno i straha da će dobiti otkaz ili da će da im bude umanjena plata. I to sve doprinosi tome da se ljudi sve više razboljevaju, da sve manje mogu da doprinesu. Nekad vlasnici ili direktori firme vide rešenje da daju nekim koji su zaposleni otkaz, misleći da to nisu dovoljno kvalitetni ljudi, traže nove, stalno neka jurnjava, trka i pokušavaju čak da osmisle način kako da se posluje sa što manje zaposlenih. Ono što ja mogu da vam kažem, to je da sve to možete da osmislite, možete da imate ne znam kakve ideje, ali sve to neće doprineti da firma bolje posluje, može na kratko, ali će vrlo brzo početi opet na stari način da funkcioniše i u svemu tome gubite opet veliku, veliku energiju. Jedna jedina stvar koja pokreće energiju, to je upravo spoznaja svrhe života, a svrha života je prepoznavanje svojih emocija, svako svojih, zato što smo mi u život došli sa nasleđenim emocijama i naučeni smo da nekako funkcionišemo tako što ih potiskujemo, ali to dovodi uvek one neželjene rezultate i zato treba da se osvestimo i da shvatimo da čak i u jednoj firmi i direktor i oni zaposleni koji ima najnižu platu isto vrede kao ljudsko biće, da su došli sa istom svrhom u ovaj život, da niko tu nije ni bolji ni gori, ali da svi zajedno mogu da rade na prepoznavanju emocija, što je veoma efikasno kada se to radi i u jednom kolektivu, zato što se onda cijela ta kolektivna energija transformiše i podiže se vibracija u tom jednom kolektivu. Jedan jedini način da se bilo koje poslovanje poboljša, to je isključivo kada pojedinci rade na sebi, da podignu svoju energiju i naravno to može uvijek da se radi u grupi. Zato kažem da je kolektiv idealno mesto gde može da se organizuje i predavanje, naravno onda kada postoji ta mogućnost da se izdvoji sat vremena, da svi prisustvuju i kolektiv je idealno mesto za to da jedni drugima počnu da pomažu u tim nekim sitnim domaćim zadacima koje svaki pojedinac ima u radu na sebi, jer nekad uglavnom mnogo češće prepoznamo kod neke druge osobe da je negativna i kako misli, kako reaguje nego kod sebe, ali zato možemo da očekujemo od naših kolega na poslu da nama ukažu gde mi vrlo često pravimo greške. Zato razmislite sad na kraju godine da li hoćete još jednu narednu godinu da provedete u istom stresu, u istoj jurnjavi koja će možda za posljedicu da ima još gore poslovanje ili imate ideju da se to pokrene na jedan jedini pravi način organizacijom predavanja u vašoj firmi, radionica i da se obuči, znači, i rukovodeći kadar da radi meditacije sa svojim zaposlenim. Možda će sad neko da se smeje da kaže pa kakve meditacije u firmi, to se ne radi na tom mestu, međutim na zapadu velike kompanije koje veoma, veoma uspešno posluju upravo zahvaljujući tome što se meditira u firmi, da se nauči da se pre početka posla 5 do 10 minuta meditira i to svi zajedno, ne mora u jednoj prostoriji, ali u svakoj kancelariji, da se obavezno meditira i da u toku dana budu pauze gde će se primenjivati ti kratki, vrlo snažni domaći zadaci, znači taj rad na sebi sa svojim emocijama koji će uvijek da pokrenu energiju, a sve to zajedno će vam doneti one željene rezultate u poslovanju jedne firme, a samim tim će svi kući ići mnogo, mnogo zadovoljnije i pomoći će svaku kuću u svojoj porodici da se energija na isti način transformiše.